Marko, sinoć nismo posle utakmice iz tehničkih razloga mogli da napravimo ovaj razgovor koji je za mene jako bitan, s obzirom na to da se tokom ovog leta dosta toga novog izdogađalo u vašem klubu. Ovo je i nova ekipa, ti si sad i trener i igrač, bilo je nekih spoljnih, da tako kažem, pokušaja koje nisu ni tvoja stvar, ni moja, naravno. Ono što je najvažnije, to je da je ovaj novi tim, ova nova ekipa tvoja, juče se podigla u drugom poluvremenu i napravila rezultat koji ohrabruje za dalje. Tako je, pre svega, dobar dan. Kao što ste rekli, nova ekipa, video ste dosta novih lica. Neki momke ste videli koji su prvi put na parketu, prvu utakmicu, oficijalnu utakmicu igraju mali fudbal, tako da videli ste prisutna i trema i neke stvari koje od njih nisam očekivao, to je sve znak tog straha ili te treme, tako da sve u svemu posle prvog poluvremena gde smo imali negativan rezultat po nas, u drugom poluvremenu sam na poluvremenu Bilo malo ljutnje na poluvremenu? Ne, baš naprotiv, samo sam rekao da udahnu duboko, da sednu da odmore glave, jer smo imali igru, imali smo, ne znam da kažem, 6-7 otvorenih zicera smo imali, nismo dali go. Realizacija nedostaje. Da, dve kontre gosti, odnosno tri kontre gosti u dva gola, opet da kažem, gosti su došli, to je otprilike iskusan sastav koji igra već unazad ne znam koliko godina tamo, oni su došli kompletni, ali ipak to su igrači koji su igrali do prošle godine sa nama prvu ligu futsal Srbije. Šta još mogu da kažem? U drugom poluvremenu ovaj novi tim predvođen vama, ti, zatim Krstić, Pejčić, Ristić, tako dalje, vi ste promenili, da tako kažem, da li pristup, način igri, ali je i krenulo, golovi su počeli da padaju. Tačno tako, kao što sam rekao, samo sam im rekao, udahnite duboko, imamo igru, imamo sve, samo hoću malo, samo više koncentracije prilikom završnice, golovi će doći, nemoj da samo ne da srljamo. Kao što sam rekao, tako je bilo posle 2-3 minuta, mi smo već imali korist, prednost u našu korist, okrenuli smo rezultat i onda je sve došlo na svoje. Opet smo imali veći posjed lopte od gostiju, koji su pokušavali neki polu presingom ili presingom, ali videli ste da to nije uspjelo kod njih na pravi način da realizuju. Što je bilo kod nas, imali smo, na kraju smo imali dve ili tri kontre gde smo izlazili dva na, sa golmanom ili tako, 2-1, tako što je... Što mene zadovoljava i što tražim od mojih igrača, ali isto bih htio da kažem, ovo nam je prva utakmica, nismo igrali ni jednu prijateljsku utakmicu, znate ovo što ste desili, ovo što ste pričali. Mene kao trener to lično ne interesovalo, hteo sam da zaštitim sve moje igrače, da budu dalje od toga, da ih sklonim od tih priča u gradu i šta i kako, ali osjeća si to, ali po meni to će da vremenom kako... trening provodimo više vremena u hali zajedno, da će to sve da dođe na svoje kroz 2-3 nedelje. Upravo tako. Ono što je interesantno u svemu to je da je ekipa dosta šarenolika. Ima vas nekoliko koji ste igrali mali fudbal, sad igrate i veliki fudbal. Ima nekoliko igrača koji igraju veliki fudbal, igraju dobro, a i nekoliko mladih igrača. Dakle, kombinacija koja zahteva dosta rada. Tačno tako. U svakom sportu koji je individualni, bar po meni, ja to tako gledam na ovaj sport, naš futsal, gledam da svaka prava ekipa je ekipa koja želi nešto i koja hoće da uradi nešto, da mora da ima, kao što ste rekli, različite tipove igrača i različitih, kao što ste rekli, neki su dolaze sa velikog fudbala, da. Neko će da donese nešto novo sa tog velikog fudbala koji je falio našim igračima koji su igrali samo futsal. Tako da, malo je i teško to sa treninzima, ne možemo uvek da imamo tačno dovoljan broj igrača, jer jedni su na velikom fudbalu, pa dođu u halu, pa onda je tu transformacija povređen, pa onda je on uboran s prethodnog treninga i zato vam kažem, još ne mogu da skupim dovoljan broj igrača, da odradimo jednu, dve nedelje, svi u kontinuitetu, ali, kao što sam Stilinić rekao, drugo po vreme, ohrabruje da će to da bude prava ekipa i vidite to sasvim neka nova priča. Ja se nadam da će ja da
prenesem to neko svoje znanje i iskustvo koje imam prethodnih godina gdje sam stekao i ovdje i u inostranstvu, da prenesem na te mlade igrače koji, što se meni sviđa, želi i gledaju da nauče što više iz dana u dan, da nauče što više, ne samo od mene, ima tu dosta, kao ste rekli, Krstić, Pejčić, koji su iskusni igrači, koji su unazad 10 godina prva ili druga liga Srbije, što je za te mlade momke naše, to su igrači koji mogu, ti mladi igrači mogu da vide od tih igrača mnogo dobrih stvari u našem sportu. Ova pobjeda je ohrabrenje za sve njih, predstoji jedno prvenstvo koje ima dosta kvalitetnih ekipa, tako da ekipa će da raste kroz utakmice i treninge, sigurno. Naravno. Pre svega bih rekao da mene uopšte nije strah, naravno, druga liga, sad je regionalna liga, igra se cijela Srbija, evo, prva tri kola su nam, tako reći, sve ekipe, Zrenjanin, Sremska Mitrovica i mislim još jedna vojvođanska ekipa, tako da vidite i sami, to su vojvođanska, to je stara škola futsala. Tako je. Neki njihov tipičan futsal koji oni igraju, nije lako s njima, svaki put tvrda ekipa, yes, i gosti, tehnički doterani, kući, tehnički znaju doterani. Kao što ste vidjeli sinoć, kontra je njihova je možda i najjača stvar, brane. I odjednom otvore. Dve kontre, dva gola su nam dali, ne mogu da kažem, imali smo mi, opet kažem, 6-5 ili 6 zicera prvom povremenu nismo realizovali. Ja se nadam da ćemo sve kroz trening, i tu realizaciju da popravimo, čak što više igru, tako da... Biće još bolje i bolje. Tako, opet vam kažem da smo mi, tako reći, možda 20 dana u sali, od toga sam imao možda 5 treninga, sam imao kompletan sastav na raspolaganju. Marko, samo napred, uporno, strpljenje i bit će sve u redu. Hvala lepo.